Svi. Hoćemo sa svim devojčicama da A, to ti je zvuči efekt. Čekaj, dajmo ga malo. Dajmo ga malo porići. Lagao. Dobre. Tek zavrni s tobom. Nastavim. Ne, prost, nas. Ištekat. Šta ti bilo sa drugim formom? Feštenden. U njega. Sad se njega. Malo se da proda, a? Dao sestre. Ukrao je sestre. Ona mi je dala 95. Šta? Ona mi je dala 95. Ona mu je dala 95. Šlagan. Baci drogu, neku mezicu. Nije. Ko ti nije? Pa ništa. Ubio ga grom. Imaš krputanje. Ajme prebaci ono. A? Prebaci mi ono.